Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja se danas nalazim ispred manastira Fenek. Zbog čega sam baš došla na ovu lokaciju i šta se sve krije iza brenda Mironosice, saznajte u ovoj epizodi. Rekla sam u najavi da smo ispred manastira Fenek, zbog čega se nalazimo ovde, saznaćemo upravo sada. Moje veliko poštovanje, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Pre svega hvala vam što ste ugostili mene i moju emisiju. Danas se nalazimo ispred manastira Fenek. Ovo nije jedini manastir gde vi dolazite i uzimate vaše namirnice, Mironosice. Šta je to? Mironosice su kolači napravljeni isključivo od sastojaka iz srpskih manastira. Trenutno sarađujemo sa dva manastira. Kažem sarađujemo zato što mi sastojke od kojih pravimo naše kolače kupujemo od manastira. I jedan od naših manastira je manastir Fenek, nama privatno jako drag. I onda je bilo predivno to što oni imaju sastojke od kojih smo mi mogli da napravimo kolače. I uspešno ih pravimo već 2 godine i sa njima već uspešno sarađujemo 2 godine. Ovde uzimate konkretno koje sastojke? Ovde uzimamo brašno, pre svega, zato što sam proces proizvodnje brašna, to nam je bilo važno još na početku, da bude od pšenice do krajnjeg proizvoda napravljen u manastiru. Manastir Fenek nam je to ponudio i to nam se jako dopalo, tako da je brašno nešto što svaki put uzmemo kada dođemo. To su naravno džemovi, razne vrste džemova koje oni proizvode, kao i med. Eto, to od njih uzimo. Ja sam se oduševila kad sam čula ime brenda. Kako si došla na ideju da daš ovakvo ime? Hvala na lepim rečima. Ja sam bila u Barseloni, u njihovoj poslastičarnici, jednoj u gradu, i videla sam našeg belog anđela, ikonu belog anđela, i odmah sam pitala, izvinite, odakle vam ovo? I rekli su mi da im je to dao njihov prijatelj Milan, koji je iz Srbije. I ja sam se vratila u Srbiju sa negde željom da istražim šta to naši manastiri nude, a mi možemo od toga da napravimo kolače, zato što moja mama već 20 godina ih uspešno pravi, ali nije to bilo na nivou firme, proizvodnje. Tako da sam istražila, to je trajalo, boga mi, 3 meseca. Kada sam shvatila da u manastirima postoje sastojci od kojih možemo da napravimo, Mironosice su bile logične, zato što kompozicija fresaka iz koje je ikona Belog anđela iz manastira Mileševa se zove Mironosice. Nas dve smo majke i ćerka i želele smo i želimo našim kolačima da donesemo neku dobru energiju, dobre vesti. Znamo da su Mironosice bile žene koje su došle prve na Hristov grob i donele celom svetu dobre vesti. I eto, mir nekako. Mir i dobre vesti. Pošto su naši kolači upravo od sastojaka koji su nastali u najlepšem mogućem okruženju i u najvećem mogućem miru, to je bilo logično da se zovemo Mironosice. Ja moram mamu da pitam kako ljudi reaguju na vas i upravo da li osete taj mir, tu energiju koju vi prenosite. Ja kad sam došla ovde, mene je osmeh dočekao. Kada smo išli u proizvodnju takođe, divna energija. Koliko je to bitno za sam brend, ne samo za brend, nego i za same te kolače? Koliko je bitno da se privuku kupci? Naravno da nam je važno kako reaguju naši kupci na naše kolače. Ideja je originalna, dajemo sve od sebe do toga. Lepo napravimo i cela ta priča. Mi verujemo u nju, tako da i ljudi koji kupuju od nas veruju u sve to. Koliko je važno da verujemo, ne samo u ovu vašu priču, nego da verujemo u sve što radimo u životu, jer nalazimo se ispred manastira, pa eto, da pokrenemo i to. Pa jako je važno, zato što kada verujete u nešto, vi se dajete 100% i to je nešto što mora da se na kraju pokaže kao pozitivno i kao nešto što je lepo. Što se tiče same ideje,
jedini ste na ovim prostorima koji imate ovakvu ideju, divna ideja i divna realizacija. Koliko je bilo teško da zaštitite vaš logo? Ideju niste mogli da zaštitite, da, ali logo ste zaštitili. Pa nije to toliko teško, to je proces koji traje 3 meseca i oni ispituju da li smo jedini i sve okolnosti i uopšte celu tu priču, ali pošto kada odluče da vam daju žig, oni daju, vi ste 10 godina potpuno onako, da kažem, zaštićeni i sigurni. Ne plašimo se mi konkurencije, zato što dajemo sve od sebe i mislim da je to ključ uvek pravog nekog uspeha i napretka. E sad, koliko je bitno za same kolače da sve bude iz manastira i koliko vam je teško da uklopite sve što ima u manastiru da biste napravili jedan kolač? Da li manastiri diktiraju to šta će biti na vašem meni? Pa mi smo prvo krenuli od izbora, ono što su nam ponudili manastiri, pa smo tek onda pravili listu svojih kolača, tako da trudili se da budu tradicionalni. Znači, vanijelice, orasnice, u gnezdo smo ubacili taj lešnik. Tako da, eto, mislim, sve je podložno promenama, ali za sada ove 3 vrste su se pokazale kao i spoj tradicije, energije dobre. Koliko je važno da spajamo tu tradiciju i moderno i da li to može uopšte da se spoji? Uvek je važno. Ja to uvek radim i u privatnom životu, tako da mislim da jeste. Da li ti nekad zasučeš rukave pa malo pomogneš i koji ti se kolač najviše sviđa da praviš? Najviše mi se sviđaju gnezda, ali ja, nažalost, pored sve volje, ne umem da ih napravim kao što ih mama pravi, jer je ona perfekcionista i pošto je sve handmade, to mora da bude savršeno. Pre snimanja mi je rekla da ona svaki kolač nekako pipne po 20 puta, da to mora sve da bude savršeno. Bila je skromna, verujte, kada je to rekla, nije želela da vas plaši, ali je da, to je potpuno istina. Zadužena sam za vanilice, na primjer kada treba da se spoje, to je moja užas specijalnost, tako da eto. Danas pravimo vanilice, Kaći, ja sad predlažem, pošto je proizvodnja u Beogradu, ja sad predlažem da krenemo u Beograd, da pravimo te vanilice i da vidimo kakva je to atmosfera u vašoj proizvodnji i pretpostavljam da ćemo kupiti ovde neki džem. Sa kojim džemom se prave vanilice? Imamo džem od šipurka, odnosno šipka, kako se kaže u kom delu Srbije, pa eto, nudim 2 opcije i šljivo, naravno. Šljivo. I koji se više traži? Šljivo ili šepurak? Verujte, kada su probali, svi imaju ideju da se vanilice prave samo sa džemom od šljiva i to je to. Međutim, kada probaju baš manastirski džem od šepurka, svi su oduševljeni. Tako da, eto, mogu da kažem da se više traži džem od šljiva. Pa da vidimo kako se to pravi i da vidimo koju tajnu kriju ovi kolači. Može, idemo. Došle smo napokon u tu čuvenu proizvodnju. Jako je hladno bilo ispred manastira, ovde je mnogo toplije. Pekle su se vanilice, ispekli smo, pa kako izgleda sam proces proizvodnje? Šta nam je sve potrebno za vanilice, koji su to sastojci i kako to ide, kako se prave vanilice? Pa za dobre vanilice domaće brašno iz manastira, domaća mast, jaja. I tu naravno postoji proces kako se, kojim redosledom se to sve pravi. Onda se vadi sa ovim modlicama. Modlice posebne? Posebne, da. Napravljene da nam malo bar olakšaju, mada to je onako jedan proces. Kada se ispeku, onda se takođe sa medom, sa džemom spajaju. I to je isto iz manastira, isto iz manastira, poseban proces proizvodnje, dosta rada i upravo ono što smo i rekli na početku da je to na kraju krajeva i ručni rad. Sve, a kada kažete poseban proces proizvodnje, poseban redosled, ja bih dodala da za jednu proizvodnju i za jedan ovakav brend treba i puno ljubavi. Naravno, naravno. I strpljenje i ljubavi, i to je nešto što ja stvarno volim i čemu uživam.
i nikad ne gledam na sat, ne gledam na vreme, uživam u svemu tome, ali ono što mora da se nekad sačeka mora, tako da je to prosto bukvalno jedan proces. To vi. Sa druge strane imamo Katarinu koja nekako je ipak zadužena za onaj vid prodaje, pa je njoj vreme izuzetno važno. Rekla si mi da ne voliš da se mnogo mešaš u maminu proizvodnju. Hajde da vidimo kako ćemo mi da se snađemo i šta to sve trebamo od početka do kraja da uradimo da bi dale pečat ovim kolačima. Ništa, moramo da ih mi napravimo da bi... Koji džem koristimo? Trenutno od šipurka. Ili šipka, kao... Ili kao šipka, da. Eto. Što si rekla na početku. Kako ko voli da kaže... Trudite se da budu da iste, ali, pošto naravno nisu svi. Ne znam da li ste čuli priču da svaka vanilica da li ima svog idealnog para. Pa eto, mi dok to radimo, ja na primjer, kao eto, zaljubljena duša, malo eto i ljubav da unesemo. Ja gledam i kada ih spajam, pošto smo rekli da to jedino umem da radim, onda ja zamišljam da je to njen idealan par. I jako je važno, mislim da moram to da vam kažem, pošto volim da pričam, to je da naše vanilice su ovog, kako da kažem, promera, odnosno zapravo ovo je ovog promera, zato što ja lično ne podnosim velike vanilice. Velike vanilice. To mi je nekako iz detinjstva ostalo, moja baka koja kaže da moraju da budu sneg bele. To je jako važno. Evo to kao ova moja jedna koju sam sada napravila. Ja se nadam da je i ova moja dobra. Nadam se. A i jedna vanilica i jedan zalogaj. Da. Eto, da. Zato što mala je, slatka i tu je ceo štos da kad je probate da se istopi u ustima. I stvarno od svih naših dragih kupaca smo dobili tu povratnu informaciju, tope se u ustima i znači da smo na dobrom putu. Da li je ljubav ta koja te pokreće? Rekla si mi i ispred manastira da je porodica nešto na što trebamo da se oslonimo, a sada si mi rekla da uvek kada spajaš vanilice nekako gledaš tu drugu polovinu. Da li je to nešto što te pokreće? I eto, i ljubav možda i prema veri koja te je pokrenula u ovaj ceo proces i proizvodnje, a i u ceo proces stvaranja brenda. Da, definitivno, zato što mene ljubav kao osobu pokreće i to je u redu, ali kad vidite mamu koja radi ono što najviše voli, srećnu, uopšte ne laskam, ali mislim da je to nešto što je najvažnije. Pritom dobijete kolače od sastojaka iz manastira. Ja kad odem u manastir, to je poseban doživljaj cijelog života mog. Ja izađem preporođena i onda kad se spoji ta ljubav prema mami koja je presrećena i izgubi se u celom procesu po 12-13 sati i ove sve sastojke i manastir i celu našu priču, meni je to dovoljno. I kad sam imala momente, teško mi je, mama svaka čast, ali ja nešto danas nisam raspoložena, e onda samo to vidim i to me gura dalje. Nekako kroz ovu priču je gruba reč reći brand. Vi to kažete skromno da je to vaša porodična firma. Istina, da je to vaša porodična firma, ali ne možemo da pobegnemo od toga da ste stvarno napravili brand koji je poznat i van granica naše zemlje, ako se ne varam. Negde sam čitala da je ovaj brand otišao i jako daleko. Gde je to otišao sve? Pa tri kontinenta su obišle. Tako da mi kažemo da pola od toga mi proputujemo u ovom životu, to će za nas biti blagoslov. To se spontano desilo. Ljudi prosto odlazili su iz Srbije i znate već da se to dešava masovno. I tamo njima negde nedostaje sve ovo što se zove dom. A dobili smo najlepši mogući kompliment da kada su stigle konkretno na Kipar, moja prijateljica ih je odnela na Kipar. Dobila je tu povratnu informaciju, donela si mi parče doma.
I to je nešto što je nas toliko raznežilo. Ja uvek kažem da trebamo da verujemo u prave vrednosti i ova epizoda mi upravo daje tu širinu zato što imamo jedan divan sklop i hvala vam puno što ste me ugostili u vašoj proizvodnji. Napravili smo vanilice, probat ćemo naravno posle kako smo mi to izvele. Nadam se da ćete nas primiti. Ma naravno, uvek. Uvek ste nam dobrodošli zato što pratimo sve što radite i prosto mislimo da se uklapamo negde po razmišljanjima o životu, energijama, tako da, eto, nadam se da ste osetili šta ovde vlada, a kad su majka i ćerka u pitanju, to uvek bude dobro, makar u našem slučaju. I eto, mi se trudimo, radimo, opet kažem, bez želje da nekog fasciniramo, nego samo da to, moja mama bude srećna i naravno da što više ljudi shvati šta sve postoji u srpskim manastirima i da od toga zapravo mogu da nastanu ovako divni kolači od najlepših sastojaka. Katarina, jako je težak proces proizvodnje, jako mi je drago što ste me ugostile i što ste pokazali kako je to sve ručni rad. Teško je, ali uvek osmeh na licu. Hvala vam što ste došli, zato što mislimo da sada cela Srbija može i region da vide kada nešto jako želiš da je to ostvarivo, da majka i ćerka uvek budu dobar tim, da ima više nesuglasica nego sa kolegama, ali da budemo produktivnije. Mislim da ste uspeli da vidite šta znači handmade proizvodnja bilo čega i da se svi nekako polako vraćamo tim vrednostima koje donosi cela ova naša priča, a to je da je porodica na prvom mestu i da je energija koja vlada među ljudima, ja se nadam da će biti sve bolja i sve mirnija. Ime brenda, koliko je važno ime brenda za sam brend? Ja uopšte nisam razmišljala o tome da li je to važno ili ne. Meni mironosice su bile logične upravo, malo pre sam rekla zbog čega. Tako da, eto, mironosice, jedine smo i često ljudi mešaju pa kažu mironosnice i mirosice, ali mironosice, eto, donose mir, pa zapamte nas ljudi i nama je ispostavilo se kao važno. I to je upravo ona priča da kada vam nešto suštinski nije ideja da nešto ljudima nametnete, nego da imate logičan sled iz toga što imate želju, dobili ste mogućnost, blagoslov, da onda prosto to bude zvučno i bude uspešno. Kada ste došli u manastir Fenik i tražili blagoslov, da li je to bio vetar u leđa koji ste dobili, dodatan vetar u leđa, pored ideje, pored realizacije, pored tih vrednih ruku vaše majke, bez kojih ne bi moglo Apsolutno. Ovo da se napravi? Da. Mi smo dobili toliki vetar u leđa da verujte kada smo ovde izašli ispred, mi smo počeli da plačemo od sreće, ali to nije da mi sada karikiramo, to je zaista bilo tako, zato što su oni bili prvi sa kojima smo mi podelili našu ideju, a to su ljudi koji su nama u našim životima jako važni. I kada dobijete od njih oduševljenje celom pričom i idejom, mi smo znali da smo na pravom putu i da nas Bog podržava. I ja uvek kažem u emisiji, važno je da sačuvamo brendove, stare brendove, neku tradiciju, ali je važno i da stvaramo nove. Tako. I upravo ste vi dokazali, od kad trajete? Dvije godine postojimo i kažu ovi biznis ljudi, mi nismo baš biznis žene, ali učimo polako, jer nekako mi uz ovu celu priču ne ide biznis, ali opet deo smo sistema. Dvije godine postojimo i nadam se da će i naše unučice, odnosno moje, mamine praunučice, da nastave ovu tradiciju, jer ne mislimo da stanemo. Da. I upravo ste pokazali i još jednom dokazali ono što ja uvek kažem u emisiji, uvek se nekako ponavljam, ali to jeste tačno, da se trud, rad i marljivost uvek isplati.
Hvala vam na divnim rečima. Nekad ne znam kako da primim, ali znam da su iz srca i hvala vam što ste to videli. Jer imali ste priliku i hvala što ste to uočili. Katarina, ja sam pravila danas naravno omiljene kolače. Ovdje imamo vanilice, orasnice. Imamo orasnice i gnezda. Da. Ja te molim da probaš za kraj emisije pa da kažeš kako sam se ja snašla u vašoj proizvodnji. Evo, ja ću probati moj omiljeni kolač koji si ti pravila. To su gnezda, već ste vidjeli, ali uvek imam poseban ritual kada ih jedem. Odjednom. Odjednom. Da li se tako jedu i vanilice? Ja mislim da da. Drugačije gubite smisao. Celo i to je to. To je to. Hvala ti puno. Odličan zub. Bravo! Dakle, mogu da se zaposlim kod vas i da vam pomognem u ovoj divnoj priči. U svakom trenutku ovom emisijom ste postali deo naše porodice. Mi smo porodična firma, tako da naša vrata su uvek otvorena. Hvala puno, Katarina. Hvala. Ja moram da se zahvalim i našim dragim gledaocima što su i ovog petka bili uz nas. Sljedeće nedelje, naravno, vidimo se u dobro poznato vrijeme i na dobro poznatom mjestu uz neki novi brand i predeo naše divne domovine.